Vojane, čestitam da se našali malo, da nas Krajić ponovo ima džabane ili municiju. Dobro, Miro. Hvala lepo. Odigrali smo vas utakmicu ovako kako smo si govorili. Sam i tražio od njih dinamičnog prvog minuta. Imali smo trku, imali smo igru na kraju krajeva. U situacijama kada treba da budemo smireni, bili smo smireni i najbitnija stvar, ono što me posebno raduje, malte ne smo iskoristili 100% šanse koje smo i stvorili. Čestitao bih igračima, mojim igračima na pobjedi. Dobro, ima tu, vidim, i novih igrača, povratnika, formira se, ja bih rekao, jedan jači tim. Tako, ima novih, ima i dosta igrača koji su otišli, moram da kažem, koji su bili nosioci igre prošle i preprošle sezone u Fudbalskom klubu Tanas Korajić. Dobili smo i mlađi igrači iz Fudbalskog kluba Radnički, iz Omladinaca, par njih, uklopili su se. Treba još možda vremena za njih, ali raduje ova cela situacija i dosta iskusnih igrača je tu ostalo, tako da napravila se jedna, bih rekao, dobra hemija. Veoma značajna pobjeda, ubedljiva pobjeda, tako da daje krila, daje energiju za dalje. Tako, ja bih rekao, u pravom momentu. Znali smo za ovu ekipu kakva i šta je, znači falio im tu jedan, možda dva igrača. To je neka filijala Timoka i ozbiljno smo imali, ozbiljan nastup smo imali danas. Znači jednostavno znali smo da ako popustimo da može da bude i loše po nas. U pravom trenutku, ako je rekao, prava pobjeda, idemo dalje.